Bravo. To je sve? Ja, kad si. Kad se nešto na nogu spustila. Ne nazad. Čo ti vam babo? Kaj ti ovako sediš, ja? Ja bi šla na štupa rame z mamo. Kako baš bi? 18 kil. 1, 2, 3, ne? Res. Samo ćemo reći da pojačanec. Hoće prići. A tamo je ono stvarno se prodava.